Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Iako su mnogi mislili da je Ozga Jagiz jedan od razloga zašto je Chan Su Tuman napustila seriju Zakletva, mnoge spekulacije su bile vezane za tu temu, ali Chan Su Tuman je rekla da je njen ugovor istekao i da nije produžavala ugovor. Da je situacija na setu snimanja serije Zakletva bila totalno pozitivna, da se ni sa kim nije svađala i da nikada niti jednu ružnu reč direktno nije doživjela od Ozge Jagiz, da sa Emirom je odlično funkcionisala, da je razlog njenog odlaska upravo to što ugovor nije produžila. Na pitanje da li će se posvetiti nekim novim projektima, rekla je da ima u planu dva projekta, pa će da izabere jedan od ta dva projekta, a kako se pisalo po turskim medijima, u pitanju su više milionski projekti. Ukoliko Ozge Jagiz prihvati i jedan od ta dva projekta, u džepu će imati jako dobru svotu novca. Mnogi su mislili da Ozge Jagiz spletkari, da radi nešto iza leđa, ali izgleda da mnogi ti ljudi koji su upravo pričali o tome su ogrešili svoju dušu, jednostavno pogrešili. Jer između nje i Chan Su Tuman apsolutno ne postoji niti jedna negativna energija, s obzirom da su obe odlične u svome poslu, a Ozge Jagiz priprema novi projekat koji će ugledati svjetlost dana uskoro.